takvim slikama vidi se lepota jednog ekstremnog sporta. Ovi sportisti se izlažu smrtnoj opasnosti. Ipak, za autore filma Narkoza, ronjenje na dah je jednostavno najlepši sport na svetu. Pokušavamo da prikažemo ronjenje na dah u drugačijem svetlu. Ne pokazujemo rekorde ili osvajanje velikih dubina u tom sportu, već naglašavamo njegovu lepotu. Nica. Ovde na francuskoj obali, ronioci Julie Gauthier i Guillaume Nery rade vežbe disanja i rastezanja da bi se pripremili za današnje snimanje. Na dubini od 100 metara, pluća se skupe do veličine naranđi. Vežbamo disanje i istežemo se da bismo mogli da izdržimo taj pritisak. Ključ dubokog ronjenja na dah je da se opustite i da ga prihvatite. Ako se borite protiv pritiska, osetit ćete bol i bit će neugodno, a možete i da se povredite. Dvoje ronilaca su već odavno partneri i u privatnom životu. Upoznali su se preko ovog sporta. Svoj prvi videozapis napravili su pre 4 godine i nazvali ga Slobodan pad. Na njemu je zabeleženo propadanje Guillauma Nerya u podvodnu pećinu Teens Blue Hole na Bahamima. Guillaume je bio na Bahamima zbog takmičenja i imali smo kameru. Pomislili smo, imamo dobru kameru, trebalo bi da napravimo film. Tako smo napravili Slobodan pad. Sada imamo 18 miliona pregleda. To je pravo ludilo. Obožavaoci sa interneta su finansirali i najnoviji projekat ovog dvojca. Narkoza se snima u njihovom susedstvu, ovde u zalivu Villefranche-sur-Mer i brdima u blizini Azurne obale. Tema narkoze su halucinacije koje se javljaju kada ronioci dosegnu velike dubine. Tipična ronilačka euforija. Guillaume Nery je jednom video kako se ženi svojom devojkom. Te vizije, narkoze ili pijanstvo dubina nisu uvek smešne. Ponekad je malo zastrašujuće. Kada sam uznemiren pre nego što zaronim, mogu da doživim pravu noćnu moru. Danas vrše probna snimanja. Julie Gauthier je oduvek bila fascinirana dubinama, čak i pre nego što ih je lično doživela. Pijanstvo dubina je posebno jako kada se pređe dubina od 90 metara. Dok se snima film, dubina ne igra važnu ulogu. Važno je međusobno sarađivati pod vodom. To je sasvim drugačije bez teške opreme za ronjenje. Pod vodom imate potpunu slobodu pokreta. Kada me Julie snima, može da me prati. Može da se kreće istom brzinom i da se okreće oko mene. Ronjenje na dah je sport slobode. Kada snimate to ronjenje, snimate sa slobodom. U kasno popodne, nakon što su napravili probne snimke, vraćaju se u svoj stan na obodu Nice. Tamo ih čeka dvogodišnja ćerka Mellow. Guillaume Nery ove sezone uzima odsustvo od takmičenja i obaranja rekorda. Jedan od razloga za to je smrt jednog američkog ronioca na dah prošle jeseni na Bahamima. On želi da iskoristi ovaj period za rad na filmskim projektima. Narkoza će uskoro imati svoju premijeru i naravno bilo bi lepo da postigne uspeh, slično kao Slobodni pad. Ako očekujemo previše, bit ćemo razočarani. Nema očekivanja, čak i ako duboko u sebi verujemo da ćemo ponovo biti uspešni. Publika na internetu će morati još malo da sačeka na Narkozu, jer film će najpre biti prikazivan po festivalima. Ali dvoje ronilaca spremaju i novi klip za internet, sniman u podvodnom svetu Francuske Polinezije.